sad ćemo da razaramo našu svim petardama, da vidimo koliko su jake. Ovaj upaljač i ne radi, ali unutra ima plina, tako da eto, valjda će pukne. Evo ga. To je to, sad ćemo vidimo šta će stane od upaljača. Mislim da se da, evo ga, raznose, znači dim koliko hoćeš, ček malo da prođe. Jebem ti život, to mi u oči koliko dima je. Čekaj, ja ne, ovo su neki pikavci. Evo ga upaljač ovde. Znači, ove petarde nisu baš mnogo jake, samo su mu razne od dugmence i ovaj delić od pao. Evo dao petarde. Ne, ajde da još malo da ga razonemo s još nekom petardom. A sad ćemo malo s ove strane da ga raznosimo. Sad kad ovaj vetar ne bi duo, baš bi bilo lepo. Evo ga. Jevo, ovo je sad jako. A upaljač opet, gledaj, opet ovaj dim. Jebem ti dim, pičku mati. A evo šta je ostalo od upaljača. Ovdje je barut, samo isprljalo upaljača, nije ga raznalo. Mada nisu mnogo ni jake petarde, šta da. Ajmo sad treće. Jebem ti. Malo sam prst ispekao, ali nema veze. Jebote, ovo je sad jako puklo. Otpade mi uši. Opet ovaj dim. Kao i uvek. Ide mi u nos. A jebote, mene će ovo kuće pojede kada baca petarde svaki put. Dakle da vidimo. Sa upaljačem ništa posla, samo ga još više isprljalo. Da, ove petarde... A neću moći s tim izgleda klip. To je to da. Sad ćemo lepo da raznosimo upaljač. Sada vidimo, pošto već petarde ne mogu da ga raznesu, onda će lepo ručno ćemo da ga raznesemo. Ajde sad vidimo da li će da radi. Sad ćemo malo da bacamo petarde pod ovaj lonac. Ne verujem da će nešto posebno se desi, ali ajde. Ima ovdje inače ova rupica, tako da taman tu mogu da stavim, samo da prebacimo u drugu ruku. Da, brzina se, to jest ova... Ok, samo da vidim. Sad da zapalim, nadam se da će da uđe unutra. Uđe unutra. Evo ga, ušao. Ok, dobro je. Znači, malo ga je onako odgurnulo na gore. I evo ovdje ovaj dim. Isto, da opet, znači uspjela je izaći, ajde još jednom. Sad ćemo zapravo dve. Ajde sad ne znam kako bi mogo dve. Jer ja treba mi 3 ruke, ne znam kako bi mogo sad to. Jedino da ovdje zapalim. Ovako, sad. Možda će bude malo teže, ali dobro se. Čekaj. A sad moram ovako nekako. Ne znam kako ću telefon držim. Jebi ga, ja nisam samo zapomnio. Ajde sad da vidim. Kamenje. Okej. Valjda... Ne, nije ova druga pukla, ova druga je ostala ispod, sad ćemo... Jebi ga, raznala se. Aj sad... Vidite, ovdje se raznalo ovo, tako da ništa. Jebi ga, to je to. Ok, sad ćemo malo da razaramo toalet papir, ali pre nego što ga razaramo, prvo ćemo da ga zapalimo. Ali mene će vetar malo da zeba u ovom klipu, to je malo mnogo. A ovaj dim samo izlazi, a nema vatre. Gle, ode. Ja jebem ti vetar u pičku materinu, ti jebem vetar. Ko ga izmisli.
Brate, ja ne mogu da verujem šta ja radim za YouTube. Ovo neće da izgori, izgleda. Aj samo da gurnem petardu unutra. Da pokušam da je zapalim ovo. Da vidim da li može na žar da se zapali. Ovo sam samo, evo, neko bacio petardu. Evo. O, brat. Ovo je dobro bilo. Evo, da vidimo pravu moć ovoga. Nikakva. Ok, sad ćemo da zapalimo još jednom, ali ajde sad da pokušam. Stvarno. Nema šanse. Bolje da je zapalim prvo u ruci. Samo prvo. Evo ga. Dobro je. Ajde vidimo. Ovdje ga malo raznulo. Jeboc. Malo sam se ispekao, ali nema veze. Dobro, ajmo treći pokušaj. Samo da nađem gdje mi petarda. Evo ovdje. Kao što možete vidjeti. Ovo će možda biti najbolje razaranje. Sad je pod plamenom, čak i da se ugasi, opet ima žara dosta. Aj sad da pusti malo da gori. Sad ćemo da zapalimo na ovaj žar. Pečem petardu na toalet papir, šta ja radim, jebote. Ovo nema šanse sad. Pazi koliko vatre bilo sad, neće nešto. Ne mogu da nađem ovaj žar, ovo kao nešto gori, ali ništa na kraju. Evo ovdje možda malo. Evo ga. Ovo je dobro bilo. Znači to je toalet papir. Ove petarde nisu mnogo opasne, možda bi čak mogu i u ruku da ih držim, ali neću da rizikujem, tako da. Evo mene na igralištu sam. Sada ću da palim ove 4 dinamitke. Samo treba malo veći plamen. Ok. Evo mi gori. Brate. Jebote, kurac. Eno, i ona tamo će pukne. Valjda hoće, ali neće me pojma, ali dima ima svuda je. Ok, ovo je ekstra bilo. Možda nisam zahvatio sve eksplozije, nemam pojma, ali ovo je svakako bilo savršeno. I vidi, dima još uvijek ima tamo gore. Ovo ko zna gdje se sve razletao. Jebote, kurac.